Zadrugari su za novogodišnje i božićne praznike od svoje porodice i najbližih prijatelja dobili poklone i čestitke. Međutim, Uroš Stanić nije dobio ni čestitku ni poklone od svoje porodice, već od fanova. Uroš je ovo veoma potrislo, pa se i rasplakao pred svima, a ostali zadrugari su se pitali zbog čega jedino on ništa nije dobio. Ipak za Uroša je sinoć na Božić stigla čestitka i paketić od majke, a kada je video da ima podršku i ljubav od svoje majke, nije mogao da prestane da plače. Stanić je na svom krevetu raspakovao poklone, a onda se pohvalio Milici, koja nije ni mogla da pročita čestitku, da se i ona ne bi rasplakala. Mama mi poslala čestitku, ja ne mogu da verujem. Samo kad sam je dobio, hvala produkciji što mi je unela čestitku od mame. Mama, mnogo te volim, hvala ti na svemu, hvala ti što si uz mene. Nadam se da si dobro, drži se. Uskoro ja dolazim da se borimo zajedno kao prije. Uspeo je jedan da izusti. A mnogi su ove Urošove riječi jako pogodile.